Oprosti, Barbara, što mi je palo oko, ali ja to čisto informativno. Šta? Tu imaš neki kostim na sebi, šta? Šta da? Imaš neki kostim na sebi. Sad? Da. Ne. Ne, nego ono, palo mi je oko, ono, zadubio sam se, nije, ja, znaš da sam ja zauzet, nego čisto informativno me zanima, ona šta imaš ispod, ništa. Sad ispod, imam majicu od Ermene. Rade, šta vam je? Niste